Svaka je ostavila neizbrisiv trag. Za neke možda niste čuli, a trebalo bi. Ovo je emisija sa posvetom. Onima koje iznova rađaju ovaj svet. Ženama koje su hrabro koračale ispred svog vremena i onima čije vreme tek dolazi. RTS Lab. Kolaž sa posvetom. Utorak u 17 na kanalu RTS Nauka.